Vidite mu lice! Novinari! Pogledajte šta su mu lice! Pogledajte krvnike! Ljudi! Svi oko Marice! Svi oko Marice! Ajde nek čoveka! Čoveka! Ostavi čoveka! Radite bre! Šta vam je uradio? Šta vam je uradio? Napravite se i proboj. Evo ste i gasi. Zovite Novica da dođe ovde! Evo se ljudi, brate. Kako da se mi... Alo bre! Mirane, čoveka! Davili su ga nogu na vrat! Mirane, nogu mu na vrat! Ja bre! Ugušili Nati Varvaru ništa vam nije radio. Dajte bre, sad poslednja faza. Oj, narod kako se. Gde vam hodala na traške 9 generacija? Panska perova podela žene da puka. Molim vas da kameri novinari snimaju lice. Ma vidi cela Srbija. Gde vam je onaj što su upucao ruku na vežbu? Paca policijski. Evo ga.